Školsko zvono ponovo poziva decu na nastavu u selu Rsovci posle više od 15 godina. To selo danas je sa svojim saradnicima obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Bila je to prilika da se na licu mesta uveri dokle su stigli radovi na rekonstrukciji državnog puta od Pirota do Visočke Ržane. I ovaj put koji smo mogli da vidimo od centra Malog mosta do evo sela Rsovci, koji je u poprilično dobrom stanju sada, kada saberemo sve što je urađeno i od strane koridora i od strane Puteva Srbije, preko 14-15 km potpuno novog renoviranog puta. Očekujemo jednu deonicu i sledećih godina. Naravno, treba tu dodati i deonice koje su urađene od Slavinje prema Dimitrovdu. Tu ima još nekoliko kilometara, ali mi pričamo o ovom delu koji je na pirotskoj strani. Što se tiče seoske škole u Rsovcima, koje je istureno odeljenje osnovne škole Sveti Sava, unutrašnji radovi su pri samom kraju. Trebalo bi da budu završeni u narednih desetak dana. Ostaće fasada, dakle, mi ćemo zajedno sa farmom Eva, zahvaljujem se njima javno, poprilično dobro urediti ovu školu. Kao što ste videli, promenila se stolarija, promenit će se parket, odnosno podne obloge, uradit će se fasada zgrade i naravno novo grejanje. Negde oko 3 miliona dinara iz gradskog budžeta izdvojeno za školu i nadam se da će zaista imati potrebe ova zgrada za decu. U školi je trenutno 8 učenika od 1. do 8. razreda i jedno dete predškolskog uzrasta. Deca su danas dobila prigodne poklone. Mališani su presrećni što idu u školu. Jovana, imam 7 godina. A voliš da ideš u školu? Da. A sad idete baš u školu ili online? Kako to ide? Baš u školu. A kakva je učiteljica, učitelj? Najbolja. Koji predmet najviše voliš? Matematiku. Dobili ste novu školu, renovira se, ti se sviđa? Da. Jel ti voliš da ideš u školu? Ne, pa. Dobro, a ko ti predaje učitelj, učiteljica? Bio mi je učitelj, ali on je bovetan. Tam mi je učiteljica. I koji predmet ti najviše voliš i koje predmete? Vikono, tiđinsko i ovo engleski. Zbog određenih proceduralnih problema, škola u Rsovcima je dobila prednost u odnosu na školu u Visočkoj Ržani, ali se ni od tog projekta nije odustalo. To su istakli i gradonačelnik Vasić i Marija Velimirović ispred Farme Eva i Fondacije Refarma. Projekta Visočke Ražani nismo odustali, ono ostaje u onakvom svom najlepšem obliku. Najveći interes jeste da objedinimo i vrtićko i predškolsko, dakle da apsolutno dete od 2 godine do 15 ima šansu da živi ovde i da mi kao roditelji nismo podeljeni. Lokalna samouprava nam je velika podrška, kao i samo ministarstvo, tako da nadamo se da ćete o tim projektima tek čuti u punom sjaju realizovane, ne samo na papirima. Borba je tu, ali kao što je gospodin gradonačelnik rekao, imali smo situaciju koja je morala hitno da se deluje da bi deca ostala i rešili smo na najbolji mogući način. Aktivirali su se kompanija Baumit koja je pokazala veliko interesovanje i želju da učestvuje u samoj fasadi, da ono što je lepo iznutra bude iz polja i da ostaju tragovi. Znači što više objekata sad se radi, svaki će imati svoju namenu, ovde život treba da se vrati i na svim koracima je potrebna i pomoć i saradnja. Posle škole gradonačelnik Vasić je sa meštanima obišao još neke objekte i sokake u selu gde je neophodna pomoć lokalne samouprave. Prioritet je most koji je oštećen u poplavama početkom godine. Centralni stub je oštećen i ja se nadam da ćemo uspeti da do kraja ove građevinske sezone uradimo i to. Veoma je bitno da se uradi taj most dok je vodostaj nizak i kažemo urađena je projektna dokumentacija, malo je to trajalo i zbog uslova vodoprivrede i zbog drugih stvari, ali urađena je projektna dokumentacija, javna nabavka je raspisana, 4,1 milion dinara smo izdvojili za sanaciju tog mosta. Lokalna samouprava izdvojila i određena sredstva za rekonstrukciju zadružnog doma. Na komentar meštana da žele i sami da sakupe određenu svotu novca, kako bi se rešio još poneki problem u selu, Vasić je obećao da će lokalna samouprava na to izdvojiti još više sredstava da im pomogne, jer grad Pirot želi da podrži svaku dobru inicijativu koja je u interesu građana.